Gimnazija Branko Radičević u Staroj Pazovi, koja obrazuje učenike u opštem smeru, za đake prvog razreda i njihove roditelje svake godine organizuje svečani prijem u cilju upoznavanja sa obrazovnom ustanovom. Mislim da je odlična škola za mene, zašto ću upisati fakultet posle toga. Dolazim iz Krnjiševaca i želala bi da nastavim na fakultet i nisam znala čemu da se odlučim i zato sam upisala gimnaziju. Ja sam završila gimnaziju i nastavila posle fakultet, tako da mislim da je fin, dobar razlog. Nakon prijema u svečanoj sali takozvane Bele zgrade u klupe Staropazovačke gimnazije selo je 110 učenika prvog razreda. Podeljeni u 4 odeljenja, nastavu će pratiti regularno, kao što je to bilo pre korone, i nadaju se da će tako ostati. A zarad zaštite i prevencije u školi je prethodno sve očišćeno i dezinfikovano. Mi smo sve mere preduzeli koje su nama predočene od strane Ministarstva prosvete i naše školske uprave u Novom Sadu. Znači, komplet prostor škole je dezinfikovan i dalje ćemo na velikim odmorima i među smenama dezinfikovati i brisati sve hodnike i klupe i sve one stvari koje se učestalije diraju, pogotovo na vežbama hemije, računarima i tako dalje. Brišite tastature, miševi, sve ono što deca učestalije dodiruju. U mere prevencije spada i obavezno nošenje zaštitnih maski za učenike i nastavnike koji nisu vakcinisani.